Dobro veče. Dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate još jednu epizodu emisije Nešto drugačije, malo posebnije od ovih ostalih. Ja sam Hana Adrović, a večeras zaista imam čast da razgovaram sa jednom od najcenjenijih umetnica našeg vremena i zasigurno najpoznatijom umetnicom sa ovih prostora. Čast mi je što ću večeras razgovarati sa Marinom Abramović. Marina, dobro veče. Dobro veče. Marina, kako ste? To je prvo pitanje uvek u ovoj emisiji. Kako se osjećate? E sad, kako pitate Engleza kako ste, oni će reći dobro. A sad kad pitate mene, ja moram da vam kažem da sam vrlo uzbuđena da budem ovde, da toliko imam emocija, da toliko imam nostalgije, toliko imam sećanja iz prošlosti, jer 44 godine dugo vremena kako nisam bila ovde. Marina, kakav je osjećaj ponovo biti u Srbiji za vas? Komplikovano, zato što je moja istorija gde sam ja rođena, to je bila bivša Jugoslavija. I te zemlje više ne postoji. Tako da sam se našla u novim okolnostima. Onda je bila Srbija i Crna Gora, pa sad Crna Gora više ne postoji. To je stalno promena. Ja uvijek mislim da je Srbija na nekom mostu gde duvaju vrlo oštri vetrovi i da se sve stalno menja. I ona je uvijek u transformaciji i promeni. Tako da nije lako naviknu se na svaki put da se nešto drugo desi. A recite mi, Marina, koliko je ova Srbija različita od one Jugoslavije u kojoj ste počeli da stvarate? Pa sama činjenica da sam ja ovde i da sam bila pozvana da napravim ovu izložbu u Muzeju moderne umetnosti je ogromna razlika. I kad sam ja bila u bivšoj Jugoslaviji, moja umetnost nije uopšte se značila da ništa ovde. Mislim, ja kad bi čitala kritike iz tog vremena, ja ne bi s kuće izašla. I toliko su bile loše. Ali, a sada sve se promenilo. To znači da ova Srbija me je dočekala. Bivša Jugoslavija me oterala. Aha. To je velika razlika. A koliko je zeitgeist, odnosno duh vremena tadašnje Jugoslavije, uticao na vaše rano stvaralaštvo? Na to kakvog je ono bilo oblika i izraza? Samo da kažem to da sam ja sada za PBS, za američku televiziju, napravila DNA test od mog porekla. Aha. I oni su pronašli da sam ja 75% Balkan, 24% sam Istočna Evropa i 1% sam Italijan u DNA-u. To znači da bilo gde da odem, bilo šta da radim na svetu, ja nosim Balkan u sebi. Da. A koliko vam je to vreme tadašnje, koliko je ono uticalo na konkretno neke vaše rane radove? Jako mnogo. I ne samo što su uticalo na rane radove, još uvek moji radovi imaju inspiracije iz ove sredine. I u to vreme ja uopšte ne bih mogla da napravim ništa da nisam imala te restrikcije koje sam ja htela da prevaziđem. Jel su te restrikcije, izvinjam, bile u vama ili su bile oko vas? Oko mene. Prvo što sam ja radila, moje otac i majka su bili na komunističkim sastancima, kritikovali kako su oni vaspitavali mene. Profesori su tvrdili da sam ja za mentalnu instituciju mogu da me stave. Tako da je sve bilo protiv mene. Jedino što sam ja imala je tvoje nekako uverenje da to što radim je ono što želim da radim i da sam u pravu. E to uverenje da sam u pravu me držalo pola veka. Evo sad jeste u redu, ali je trebalo dosta vremena da pređu se velike teškoće. A ta potreba da iskažete nešto, da li je ona rasla sa tim restrikcijama koje ste doživljavali ili se smanjivala? Ne, mnogo je rasla, jer moj moto u mom životu, ako mi kažete ne, to je tek početak. Ja kad mi se kaže ne, onda sam zainteresovana da to promenim. Ali to je srpski inat. To je srpski inat i isto tako, šta se kaže willpower? Willpower je, kako se kaže naša willpower? Volja, snaga volje. I ta snaga i volja. Ja mislim da imam neku kombinaciju između moje bake koja je bila duboko religiozna i mog oca koji je bio heroj, koji je imao hrabrost i majka koja je bila restrikcija i disciplina i da sve tri kombinacije su napravile u mene umetnika koja sam ja danas.
A odakle vam ta tolika potreba da nešto, da nešto iskažete i zašto baš performans? Je bilo nekih drugih oblika? Ja sam jako srećna u mom životu da sam našla performans kao izražaj mog rada. Zato što svaki umetnik prvo treba da kaže koji je njegov sredstvo da se izrazi. Neki ljudi treba da se izražaju slikama, skulpturama, poezijom, arhitekturom, književnošću, muzikom, filmom. A ja sam našla da performans je moj medium. I to sam našla vrlo rano. I kad sam shvatila da kad ja stojim ispred publike, da imam taj energetski dijalog sa publikom koji je toliko jak i toliko je koncentrisan, da ja stvarno mogu da ih pokrenem emocionalno, znala sam da je to moj medij. A kada ste otkrili da je performans baš to? Ste bili u detinjstvu ili kad ste kasnije krenuli da se bavite umetnošću? Kada ste zaključili da je performans baš to? Jednim događajem, desio se jedan događaj. Ja sam pre toga slikala. I u to vreme bio mi je period slikanja, slikala sam oblak. I te oblaci su uvijek bili na nebu, ja sam ih posmatrala. Jednog dana ja sam ležala na njivi i gledala sam oblake. Ali u to istom momentu nije bilo ni jednog oblaka, bilo je čisto plavo nebo. I bukvalno je niotkuda su se pojavili 12 aviona, onih ultrasonik, ovih, kako se kaže, vojnih aviona, koji su prešli preko neba i napravili su onaj crtež zbog zvuka. I taj crtež je bio tako jedan apstraktan crtež na nebu i onda je polako prestao i postao je ponovo plavo nebo. I to ja sam u tom momentu shvatila da ja u stvari, ako idem u studio i radim dvodimenzionalne slike, to je toliko ograničeno, da ja u stvari mogu da radim sa svim mogućim materijalima, sa vatrom, sa vodom, sa telom, sa zemljom i nikad se više nisam vratila u studiju. I onda sam pronašla da taj medij, to meni najviše odgovara, medijom da u stvari da telo poje objekat i sa objektom mog rada i da ja sa telom mogu da radim i da pokažem ljudima svoje ideje na taj način. A recite mi, ono što ste želeli da iskažete performansom, da li je to uvek isto, uvek jedna te ista stvar, odnosno ideja, ili se vremeno menjalo? Da, nikad nije uvek ista ideja. Jedina ista ideja je da je to uvek telo sa kojim radim. Ali ova ideja se uvek menja. U početku je bilo vrlo fizičko ispitivanje granice sposobnosti tela. Kasnije je postalo mentalno. A kasnije nije više ni fizičko ni mentalno u mom slučaju, nego sam počela da se bavim publikom. Publika je bila moj eksperiment. Uh-huh. A da li to što se vama dešava, odnosno vašem telu, tokom performansa, da li to doživljavate lično? Naravno, da doživljam lično. Znaš, vrlo je čudno ta odvojenost između normalne Marine i neke super Marine. Uh-huh. Normalna Marina, ako se poseče, kad seče luk u kuhinji, ona plače. Ali ova druga Marina, kad bilo što radi u odnosu na publiku, ona uopšte nema osjećaja bola i nema osjećaja straha. To su dve Marine koje su prisad se smenjuju. Da. U stvari su tri, ali to je drugče. Ima je tri. A koja je treća? E pa sad, jedna je Marina koja je hrabra, jedna Marina koja je spiritualna, a jedna Marina koja je potpuno bullshit, koji u stvari ino voli da sedi kući, da jede čokoladu iz kutije i da gleda loše filmove. I sve te tri Marine vrlo lepo žive u meni. Marina, ovo sam vas pitala, pre svega zbog performansa Ritam nula, u kom ste svoje telo izložili, da kažem, uslovno rečeno, vaše telo je bilo platno da učesnici performansa po njemu slikaju na neki način, jedan ili drugi. Da li ste taj performans doživjeli lično, negativno ili pozitivno, ako uopšte možemo tako da kategorišemo? Ni jedno ni drugo. Jer taj performans je, ja sam, u to vreme su nas toliko kritikovali da smo mi mazohisti, da smo sadisti prema našem sopstvenom telu. Ja sam napravila performans u kome sam stajala mirno ispred publike i da ništa nisam radila, ali sam imala 72 objekta ispred sebe, uključujući pištolj sa metkom i rekla sam publici, ja sam objekat i sve možete raditi što hoćete, uključujući da me ubijete. I htela sam da vidim koliko publika može daleko da ode. I ja se sećam posle tog eksperimenta, toliko je to bilo jedan snažan kako se to kaže, doživlje, da kad sam došla u hotel u tri ujutru,
jer je to bilo 6 sati. Ja sam videla jedan pramen bele kose na meni, koja odjedno sam se posedila. I znala sam jednu stvar koju sam saznala, da publika može te ubije. I to je... To I došlo bi do toga tako da neko nije reagovao drugi iz publike. Mada i publika je reagovala u smeru onoga koji je krenuo ka vama, ili tako? Da vas, sa pištoljem, jel tako? Ali publika je reagovala, ali ako dozvolite publici sve, ona može da vas ubije. Tako da je užasno važno imati svoju restrikciju, jer mi, ja kao sobstveni kao čovek, tačno znam koliko daleko mogu da odem. Ja ne želim sebe da ubijem, ja volim vrlo mnogo života. Uh-huh. A da li želite od publike, odnosno učesnika, performansa s druge strane, tako da kažemo, da li želite od njih da dožive taj performans lično? Da, jer zato sam i shvatila, jer sam shvatila u početku da je publika je uvek bio voyeur. Oni gledaju i posmatraju šta se dešava sa mnom. Ali sam shvatila da je vrlo važno da u stvari ubacim publiku u njihov sobstveni doživljaj. Tako da sam napravila taj performance Artist is Present, da umetnik je prisutan u momi. U to vreme ja sam napravila takvu situaciju da u stvari ja imam jedan one-to-one. Kako se kaže? Jedan na jedan. Jedan na jedan doživlja sa publikom koja sedi ispred mene i gleda sa jednim čovekom, ali u isto vreme imam grupu koja to posmatra. Tako da sam u stvari napravila sam taj performans gde publika učestvuje u radu. Jer publika danas nije više zadovoljna gledati stvari. Publika želi da bude deo doživljaja. Uh-huh. A recite mi, koji vaš rad je za vas bio najzahtevniji fizički, a koji je emotivno? Emotivno je mnogo teže nego fizički. Fizički možete da nekako da doživite mnogo lakše, ali emotivno to je software, to je ono što se dešava u svesti, to je vrlo teško. Mislim, za mene emocije su najteže kontrolisati. A da li postoji neki performans od kog se nikada niste, da kažemo, emotivno oporavili? Ili povratili unazad, kakvi ste bili pre njega? Ne, u stvari ne postoji, zato što u stvari svako performans ja idem do kraja. Jer u performansu nije više dovoljno ići samo 100%. Treba da ići 150%. Tih 50% u stvari čini performans da čudesno i čini je specijalno. I kad dođe do tih 50%, onda ste sve dali od sebe i onda ništa više nije ostalo. I onda jednostavno idete tu emocionalnu i fizičku transformaciju i odete na kraju čisti. Ja se sećam kad završim takvu performans, uvijek me pitaju, najviše mrzim da pričam o radu. Jedino što želim da uradim kad posle takvih performansa je da pojedem sladoled. Kažu da slatkiši su dobri za emocije. Ne, sladoled je uvijek dobar. Sladoled je. A koji sladoled najviše volite da jede? Najviše volim mango. Mango? Mango sladoled, obožavam. Dobro, a recite mi ovako, da li, evo sad ste pomenuli performans, vaš umetnik je prisutan. Bilo mi jedno interesantno pitanje možda. Da li umetnik može zapravo da bude prisutan i nakon, da kažemo, fizičke smrti? E, pa može. Zato s tim se i bavim sad trenutno. Jer moja izložba u ovoj akademiji, Royal Akademiji u Londonu, koja će se odvijati iduće godine. Vi ćete biti prva žena ikada koja izlaže u Royal Akademiji? U 250 godina nije bila žena. To je neverovatno. I zove se Afterlife. Aha. Kako je to naše prevodom? Život posle smrti. Jer to me stvarno zanima kako to da... da šta se dešava posle smrti. Ali radila sam sa virtual reality, ali sad radim sa augmented reality. Uh-huh. I sa augmented reality, to je u stvari kad u stvari, te snimaju sa 36 filmskih kamera i to što se dobije nije computer image tebe, nego u stvari prosto slika tvoje duše. I to može da ostane posle tebe. Uh-huh. Mislite da je 36 kamera dovoljno filmskih da uhvati dušu? Da. Uh-huh. A recite mi, da li taj tu izložbu u Royal Academy of Arts doživljavate kao neku vrstu nagrade za životni rad? Pa ta izložba će biti posle mome, možda najveća izložba u mom životu. Ali najemocionalnija izložba u mom životu će biti ovo što se otvara sutra. Čistač.
Da, čistač. To će stvarno biti za mene najemotivnije. Ne samo što će biti to emotivno, ne samo što je samo ta izložba, nego je, i, mislim, sve zajedno. E, recimo imamo press conference, otvaranje u 6:23 ujutru. To su mnogi novinari, moram da kažem, doživali onako malo kao neku vrstu stresa i presije. E, pa da vidimo ko će doći, da moramo da napravimo malo restrikcija. Onda imam master klas sa mladim studentima koji se bave performansom, koju ja želim da obavim i da im dam moje bez kondicije, moje iskustvo iz mog života. Onda imam veliki ta lecture. Evo, sada smo potvrdili 6,5 hiljada ljudi. Ja mislim da nijedan vizualni umetnik u svetu nikad nije govorio pre toliko ljudi, uključujući mene. Tako da mislim, imam stvarno strah. To je more od ljudi. I šta ću tu uraditi? Wow, nadam se da će biti dobro. A kako reagujete na strah? Je li vas on, da kažem, tera da idete korak dalje? Ili vas na neki način... Strah, ako se ne bojim, onda se plašim što se ne bojim. Znači, taj strah me obuzima, bukvalno počne u stomaku. I jednostavno, dok ne... I stoji tu u grlu i u celom telu, tačno do tog momenta kad izađem ispred publike. Momenta kad se ispred publike sve ostane. Sve u redu. Ja uvek se sećam te jedne rečenice Marije Kalas koja kaže, kad mogu da kažem na engleskom? Naravno. To je, nisam nikad to prevela naš jezik. She said, when you perform, which is so important, that on the stage you have half of the brain in complete control and other half of the brain loose and free. And if you can make this in balance, then the performance is okay. Da, evo, samo da malo prevedemo ipak našim gledalcima. Kada ste na bini i kada izvodite nešto ispred publike, da. Polovina mozga je u totalnoj kontroli. U totalnoj, pod kontrolom, da. A druga polovina je prepuštena sama sebi. Ako uspete slobodna, da napravite i slobodno. I slobodno. Ako uspete da napravite taj balans, odnosno tu ravnotežu, onda ste uspeli. E, to je u stvari jedan od key, od ključeva dobrog performansa. Da. Marina, šta mogu da očekuju posetioci, evo da dođemo sad i do tih pitanja, posetioci izložbe Čistač, kako će to sve izgledati? Pa evo, mogu da vide 120 radova iz različitog perioda mog života i zadnjih 50 godina što sam napravila. Stvarno, publika može da bude bukvalno čitavu retrospektivu. I počinje od ranih radova, počinje od mojih slika. Čak imam i poče moje bake koja je živjela 103 godine. imam onda i radova i crteža iz tog perioda i ranih slika. Onda posle toga počinju moj period sa ritmovima, sa performansima koje sam radila u našoj zemlji. Pa onda moj put sa Ulajem i 12 godina saradnje sa Ulajem. Onda naš rastanak na kineskom zidu kad smo rekli doviđenja. Posle 2,5 hiljade kilometra svaki od nas je koračao i sastali smo se u sredini i nikad više nismo radili zajedno. Onda do mojih sadašnjih radova, onda mojih, recimo, key radova, što je Balkan barok, za koga sam dobila Zlatu glavu u Veneciji. Onda imamo House with Ocean View, gde je bilo 12 dana bez hrane i gledeći biti ispred publike. Onda imamo Artist is Present. Baš u nas sve najveći radovi koje sam pravila u svom životu su tu. I onda imamo jedan deo, na zadnji deo ovoga sprata u muzeju, gde imam radove koje u stvari publika treba da pati, da interaktivne. Uh-huh. Interaktivne. Uh-huh. Kako se kaže, brojenja pirinča do ulaženja u kristalne cipele. Vaš nekadašnji partner, Ulaj, će biti, je li tako, u Beogradu i on vas prati, on će vas pratiti to je bit će vaš gost u Beogradu. Da li to znači da ćete ponovo raditi nešto sa njim? Ne, taj period u mom životu je završen. Kad završim jedan period u životu, on je za mene uvijek završen. Idemo dalje. To je možda dobra poruka za sve ljude. Da li postoji neki mladi umetnik, bilo koje grane umetnosti, čiji biste rad pohvalili? Ja pre svega
za mene je vrlo važan relacija prema mladim umetnicima. Ja sam bila profesor na performansa više od 25 godina u različitim univerzitetima po svetu. U Parizu na Bozaru 4 godine, 8 godina u Braunschweigu, 3 godine u Hamburgu, 2 godine u Berlinu, 6 godina u Japanu. Mislim, i sa mojim workshopima po celom svetu sam govorila o performansu. Tako da imam jednu čitavu generaciju mladih ljudi koji su u stvari bili moji studenti i kojih još uvek pratim. I ja sam jako ponosna na njihov uspeh, jer to je meni užasno važno. A druga, moja publika je uvek bila mlada publika, i ne moja generacija. Moja generacija je uvek toliko kritična prema meni, ali mlada publika podržava moj rad i razume ga na jedan način na koji jeste rad da se razume. Da. I ja sam čula da ćete vi režirati operu, jesam li u pravu? Da, 7 deca, 7 smrti. Ah, to je drugi. To je sad, eto sad iduće godine radim na Royal Academy izložbi, gde će se sastojati dosta novih radova. I isto tako sa tom modernom tehnologijom. Imaću operu koja će se pokazati u 7 zemalja u operskim kućama. I zove se 7 smrti Marije Kalas. Znači, Marija Kalas je inspiracija za tu... Velika inspiracija. Ona je imala teško detinjstvo sa svojom majkom, kao što sam ja imala. Nas dve smo isto strelci. Ona je umrla od, kako se to kaže, broken heart. Šta je broken heart? Slomljenog srca. Slomljenog srca zbog ljubavi. Ja sam skoro umrla zbog ljubavi, ali nisam. Tako da stvarno želim da napravim taj rad, a u stvari se govori o različitim smrtima o žene u opere. I u svakoj operi žena umre, na neki način. Tako da ću ja imati have to tell in English, strangulation, knifing, jumping in fire, tuberculosis, dying from madness, heart attack, razne smrti. Ali samo se pokazuju smrti. Opera se svela na umiranje. A da li je možda, pošto ste sad pomenuli da strah je negde neka vrsta drive-a, evo tako da se izrazimo, da li je možda strah od smrti neki ultimativni drive? Pa svako ima strah od smrti. Za mene mi se uvijek dopala ta sufi rečenica, kaže život je san, a smrt je buđenje. E sad da vidimo kako ćemo se probuditi. Sad ćemo da vidimo koliko mladi u Srbiji prate vaš rad, jer ja sam objavila da dolazite u emisiju, pa su oni slali neka pitanja za vas. Pa ćemo sada da čujemo šta su vas pitali. Jeste spremni? Ajde da čujemo. Da vidimo ovako. Coca 2000 sa Instagrama vas pita, šta ste poslednje sanjali? Šta sam poslednje sanjala? Wow! Evo sad sam sanjala i sinoć nešto. Sanjala sam moju baku koju sam mnogo volela. I sanjala sam da smo mi ponovo u kuhinji, gde smo uvek bili, ujutru pijemo kafu i doručkujemo, i gde sam ja u stvari njoj pričala san, koja ona meni tumači. A ona uvek mi je tumačila san, ali ne mogu se setiti šta sam sanjala. Samo sam sanjala šta sam ja sanjala u tom snu, ali se sanjam da sam ja to san pričala, toj baki. A baka, ja sam uvek njoj rekla šta sanjanje, uvek mi je protumačila. Ako je prljava voda, bit ćeš bolestan. Ako ti ispadne zub, onda će ti neko umreti. Ako smanjaš krv, brzo će se nešto radosno desiti. Tako i tako. Tako da mi uvek bila. Baka, moj život je se vodio oko bakine kuhinje, koja je bio centar mog detinjstva. Jana Jojot vas pita, da li mislite da umetnik i dalje može da bude relevantan iako je bogat, situiran i zadovoljen? Interesantno pitanje. Uobično se dešava kad je bogat, onda nije zadovoljen. Ja mislim da... A ljudi misle da će biti zadovoljni kad budu bogati. Da, ali nisu. Onda postaju druge probleme. Ali ja ne znam, ja nisam nikad takvog umetnika upoznala. Tako da ja mislim da to ne postoji.
Ja mislim da postoji bogat, ja mislim da postoji poznat, ali zadovoljan sa svim tim ne. Jer bogatstvo nije, fame i richness nije razlog stvaranja. Umetnost je sasvim nešto drugo. Kubi 15. Sad jedno pitanje koje je dosta mladih ljudi želelo da vas pita, ja ću samo jedno uzeti. Lady Gaga je tokom godina pokazala toliko poštovanja prema vama, kakvo je vaše mišljenje o njoj? Ja sam isto bila, ona je bila moj student i došla je da radi workshop sa mnom. I ja sam, mislim, ušte nisam znala da će ona biti toliko disciplinovana i toliko motivisana. Jedna je bila od mojih najboljih studenta. Ona sve što, i nije ušte bilo jednostavno, 4 dana bez hrane, trebala da radi razne performanse i ove, kako se kaže, vežbe, koje ušte nisu bile lake i po nekoliko sati. Ona je sve to obavila sa velikom presižnošću. Tako da imam veliki respekt prema njoj. Hvala, okej. Okay. Marko Rajić, 98, vas pita. Mentalitet i um između Balkana i Amerike. Verovatno mislio na razliku u mentalitetu i umu između Balkana i Amerike. Oh, velika razlika. Da. Velika razlika. Ja ne znam, ja u Americi nemaš vremena da čitaš knjige, niko ne čita na knjige. Kod nas imaš vremena da čitaš knjige. Osim u podzemnoj železnici, kada čitaju knjige. Šta kažeš? Osim u podzemnoj železnici, kada čitaju knjige, da. Ne, niko ne čita, gleda telefon i šalje poruke. Da. Ne, niko ne čita knjige. Ne znam, oni su šalao, šta je šalao? Oni su... Plitki. Plitki, da. Plitki, ili da? To je, ovaj, njima je televizija second nature. Njima je priroda. Druga priroda, da. Ušte ne može se provoditi. I ja ne znam, za mene živeti u Americi je toliko dosta posla da se radi, toliko loše stvari postoji da se korigiraju. Ali ima nekih dobrih stvari. Šta je dobro u Americi? E pa sad sa Trumpom nije ništa dobro u Americi. Po mom mišljenju. A mislite da je on neki performance artist? Nije. Nije artist? Nije. On je real estate businessman. And at the same time, crook. Crook, da. Ilda Halilović vas pita. U abstrakciji performansa, da li ste prvo pronašli sebe pa krenuli u avanturu ili obratno? Pročitajte mi još jedan put. U performansu, da li ste prvo pronašli sebe pa krenuli u avanturu ili je bilo obrnuto? Avantura pa onda... Da, ja mislim da je bilo obrnuto. To je dobro pitanje u stvari. Jer ja mislim da sam imala ideju za performans, radeći performans, ja sam saznala o sebi. Aha. Jer recimo nisam uopšte tada znala što znači meditacija. I specijalno kad sam došla kod long duration performans, dugački performanse, koji su više sati, koji su više meseci. Te performanse su najviše bili transformacija mog bića. Jovana Omerović pita da li vam nedostaje Beograd? Aha, to je komplikovano, zato što ja bi trebala da živim u Beogradu duže da bi upoznala Beograd koji je danas. Onaj Beograd koji sam ja ostavila, taj Beograd, ja, mislim, taj Beograd mi nedostaje. Ali tog Beograda više ne. Da. Super Samsonik vas pita da li umete da spremite sarmu i da li volite sarmu? Ja obožavam sarmu, ali je vrlo komplikovano naći taj kupus u Njujorku. Zato što može da se kupi već i sečen, ali ceo kupus u glavici, toga nema. Tako da moram ja samo da naučim da u stvari... Da potapate kupus u kacu, to da. To bi bilo stvarno revolucija raditi u Njujorku. Da, verovatno bi. Zlatević vas pita šta ste u horoskopskom znaku i šta vam je podznak? U horoskopskom znaku sam strelac, a podznak mi je rak. Podznak rak. Da. A verujete, mislim, verujete. Da li mislite da astrologija ima uporište u realnosti? Ja verujem u sve. Ja najviše u čuda. Apsolutno sve verujem. Ja mislim, astrologija naravno da ima uticaja na ljudsku psihu. Ako mi smo 70% voda, mislim, stvorili smo od vode naš organizam, šta mislite kada pun mesec može da pokrene celo more? Naravno da može da pomere emocije u našem telu. Ivan Donja Crta Petrik vas pita šta znači metafora pranja kostiju u vašem poznatom performansu? Vrlo jednostavno. Da krv nikad ne može da se opere sa ruke. Sofija Ak vas pita koji od ritmova vam je bio emocionalno i duhovno najviše ispunjavajući? Koji vas je najviše ispunio emocionalno i duhovno? Wow.
to je vrlo dugačko, vrlo komplikovano. Pa verovatno ritam nula, zbog toga što sam ostala živa. Tako sam vrlo srećna bila posle toga da se završio. I to bi nikad ne bi ponovila. Nikolić, Donja crta 998 vas pita, da li ste vi čistač? Jesam. Ja stvarno volim da čistim. Volim da čistim tepihe, volim da čistim podove, volim da krečim zidove, volim da perem prozore. Ja jesam čistač. U pravom smislu. Fizički, psihički, spiritualno. Donja crta i Bušić vas pita da li verujete u sudbinu? Jeste. Ja mislim da verujem u kozen efekt. Što je kozen efekt? Uzrok i posljedice. Uzrok i posljedice. Ja mislim da svaka loša akcija dovodi rezultat negativni. I svaka pozitivna dobiješ pozitiv rezultat. U kosmosu koliko god energije upotrebiš, ta ista energija ti se vraća. I uvek treba da paziš kako je, da li je pozitivno ili negativno. A da li nekad ima opravdanje za negativnu energiju? E pa ja sam naučila Tibetanaca kako da u stvari stopim, da zaustavim negativnu energiju. Hoćete da pokušamo sa vama danas? Pa evo, vrlo jednostavno. Recimo, treba da imate neku, vrlo se ljuti na nešto. Stvarno ste... Sad moram da se naljutim na nešto. Ja. Možda se stvarno naljutiš. E sad, ako ispoljiš tu ljutnju, ona je u stvari loše za tebe. I loše za onoga na koga ispunjavaš tu ljutnju. Zato što chemistry u tvom telu se menja. Ali ako ne ispoljiš, isto nije dobro za tebe. Možda se razboliš. Sa što treba uraditi? Pre nego što ćeš da počneš da ispoljavaš ljutnju, trebaš da uzmeš veliki uzdah, da dišeš i onda odjedno da zaustaviš da dišeš. I ne dišeš toliko dok ne budeš plavu licu. Ne dišeš toliko dok stvarno znaš da ako ne podišem, ako ne udahnem vazduh, onesvestit ću se. I u tom momentu udahneš vazduh. 90% ljutnje je potpuno otišlo. Ali šta se dešava ako recimo neko je na tebi ljut, ti ne možeš da mu kažeš da zaustaviš da dišeš, zato što bi te... Tačno. Onda bi se tek ne ljutio. Da, da. A onda sediš, stojiš u prostoru i on stoji ispred tebe i ti mu kažeš, ja znam da ćemo imati jednu diskusiju, znam da si ljut, ali možeš da mi uradiš jednu veliku uslugu, samo da promeniš moje mesto sa tobom. I onda on ide na tvoje mesto, ti ideš na njegovo. On je toliko zbunjen što si mu to predložila, da ljutna isto tako 98% ode. Ima dobrih metoda. Ja sam sad dobila dva i upotrebit ću ih sigurno. Da, koji ja koristim. Odlično, hvala vam. Kažu da sam mrak, vas pita da li je performans bliži glumi ili likovnoj umetnosti? Ni jedno ni drugo. Da je potpuno suprotna kategorija. Zato što umetnost u performansu ne sme da se glumi. To je baš protiv glume. Performans treba da u stvari imaš osjećaj ovde i sada. I da stvari izražiš da prisutnost. Što je vrlo komplikovano objasniti, a to možda se desi, naravno, ako recimo imaš taj, zato su vrlo važne dugotrajne performanse. I recimo ako nešto traje satima, tu jednostavno ne možeš da glumiš više. Sva gluma otpadne. Onda u stvari predstavljaš samog sebe u onom pravoj slici. A vizualna umetnost može da bude više, možda bliža vizualna umetnost, jer u stvari isto predstavljaš sliku koju vidiš, koja može da bude kao tablo vivant, živa slika. Ali definitivno nije gluma. Definitivno. I imamo još jedno pitanje za kraj. Vule JR vas pita s koje ste planete? Aha, to je jako zanimljivo. Zato što mi je šaman jedan rekao da ja dolazim sa daleke planete. Vam rekao koje? A nije mi rekao ko je. Ja mislim da, ja ne znam, moj suspekt je Andromeda. Aha. Ali nisam sigurna još. E kad to budem znala, to ću mu reći ću vam. Morat ćemo da... Odmah javiti. Odmah, evo, ovom našem gledalcu, Vuletu JR, javit ćete. Ako znam da je sa Andromede, on će prvi da sazna. Hvala vam puno na odgovoru i hvala vam što ste bili u ovoj emisiji. Hvala vama isto. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama što ste nas pratili. Pratite nas na društvenim mrežama @nstdrgc na Facebooku, Twitteru i Instagramu i obavezno posjetite retrospektivnu izložbu Marine Abramović Čistač. Marina, hvala još jednom. Imamo jedan mali ritual sad za kraj. Uvek nazdravimo čajem na kraju.
E pa da. E pa da se živi zdravi. Živi i tvoj. Živeli.